pokmali prstići. S nama je Seka Prstić. Zdravo Seka Prstić. Šta ćemo danas raditi? Šišam Barbiku i češljat. Izvoli, pokaži nam Barbiku. U krasnu plavu kosu ima dugu. I prvo ćemo je malo počešljati. Zašto je češljanje važno? Da bude lijepa i ravna kosa. Kakvu frizuru ćemo napraviti? Čela. Na čela hoćemo još šišati. Moramo biti oprezni sa škarama, jel da? Da. Da se ne porežemo, ne upiknemo. Puno kose si odrezala. Priče nam nešto, Seka Prstić. Ova Barbika je spala, pa ćemo još šišati. Uljepšat ćemo je malo. Kako je prije kosu imala? Tak dugačku do pol leđa. Do guze. Šišaš ju ko prava frizerka. A šta napravimo s ovom dlakom viška, kosom? Hoćemo napraviti periku. A to ćemo skupiti na hrpu i napraviti periku. Ma može. Ali nemoj onda neće koji možeš to bavi. Dogovoreno. Samim viskom ćemo napraviti. Ja sam mislila da je ovo crveno kif. Nije, hvala Bogu. Šta misliš, će ona biti sretna sa svojom novom frizurom? Hajde. Evo ja ću ti pridržat njenu glavu. Pazi da tatin prst ne odrežeš. Evo, skoro si je svu kosu odrezala. Još malo ima. Fudbalerku ima. Stvarno, zašto ne postoje kratko kose barbike? Jel postoje kratko kose barbike? Kužiš, sve barbike imaju dugu kosu. Spusti nam je dolje ispred kamere da je vidimo. Tak. Evo ga još malo. Ova frizura mi je 100 puta bolja. Dobro je stoji. Ali nemoj mi
A kak se radi perika? Jel znaš ti? Pizmu. Nemam pojma. Odrezat ću joj glavu. Nemoj joj odrezati. Onda mi... A uopće ju ne vidimo, stavi nam je dolje da ju vidimo. Nemoj joj odrezat glavu. Šta ti je ona skrivila, jadna? Krasna je frizura. Moram priznat da mi se ovako sviđa više. Sa kratkom kosom, čekaj. To, taman taj još komadić malo skratiš i to je to. Eto djeco, to je bilo šišanje barbike. Vi svoje barbike nemojte šišat osim ako se vaši roditelji ne slože s time. Jel tak? To je važno. I oprsno kad se igra sa škarama. Jel tak? Bok djeco. Ne još. Ne još. Još ju moraš oštrigat. Sad ti malo već ne ukavoli. Sad ćemo mi još malo skratit. I gore. Svugdje ćemo malo još skratit. Ova barbika me podsjeća na Britney Spears. Friško je prekinula s dečkom i odlučila si je napraviti makeover. Šta je makeover? Promijeniti frizuru, promijeniti styling. Sad će u dućan si kupiti neku lijepu haljinu. I to je to. Bog djeco!